polako, svi ćete dobiti. Dobit ćete, ima robe za sve. Samo. Ajde molim vas, samo zaštite. Želite magacarski prostor, samo malo. Molim vas. Ljudi, jedna paleta ide kroz tamo s druge strane da odvojimo ljudi. Ajmo da otvorimo komoru. Da, ajmo i komoru. Jedna paleta ide ovako. We take it apart through the bakery. Beži. Ne može rekić, ne može.